vidiš, evo, ja nisam razumija, ja nisam razumija da dok se mi molimo, da ja pričam sa Bogom ili Marijom. Kad ja kažem, zdravo Marijo, evo, ja ko da pričam s tebom. I kad ja to kažem, Marija se odmah okrene, zdravo Marijo kad kažem, ona okrene se i kaže, zdravo Stipe. I to nije bez veze, to je bitno da pričaš s Marijom ili Bogom. Oni ti kažu nešto jako bitno za tebe. Nije to dži da oni govoru bez veze. To se govori istinom. To je istina. Oni nikad ne bi lagali. Zato Bog kaže, ne laži, ne ukradi, ne spominji ime Boga uzalud. Nemoj uzimati ženu od svoga bližnjega. I kad on to govori, to ne govori bez veze. To on govori jako bitno za tebe, za tvoj život, za tvoje zdravlje, da te zlo ne bi primilo. Onda, kad ti kažeš, evo, kad kažeš psovku, onda zlo kaže, to jedan čovjek je meni primjer. Sad on ide u pakao s menom. A kad kaže, Isuse, volim te, onda to je jako lijepa riječ, jer je Isus kralj, nije zlo kralj. Zato moramo vjerovati u Boga, ne smijemo vjerovati u nikoga drugoga Boga. Oni koji to budu napravili, rekao je Mojsije, ko god ne bude na Božoj strani, ko se god bude makao od Boga ili od mene, bit će izbrisan iz knjige života. Amen, aleluja.